Pomaže Bog, dragi petaci. Evo nas opet zajedno. Drugi čas opet pričamo o Mojsiju. Ako se sećate prethodnog časa, tema je bila Pasha i prolazak Izraelja kroz Crveno more i to smo povezali sa hrišćanskim praznikom nad praznicima koji se zove Vaskrs. Nakon oslobođenja od egipatskog ropstva, jevrejski narod vođen Mojsijem nastavio je svoje putovanje kroz pustinju. U današnjem času bavit ćemo se onim što se sa Mojsijem desilo na gori Sinaj. Pre nego što počnem da vam pričam na tu temu, voleo bih da se pozabavite jednom rečju koja je jako prisutna u našim životima, pogotovo u ovo sadašnje vreme, a to je reč šok. Da usvojite i da razmislite šta vas je to u životu šokiralo. Par momenata koji je bilo, znači važnih momenata i događaja iz Mojsijevog života, bili su šokantni za samog Mojsija i za taj isti narod. Čim su prošli kroz Crveno more, postavio se problem šta će taj narod da jede i da pije. Vrlo brzo, pošto su žeđ je ono što glavno određuje čoveka kada oseti neku bol, da se gladuje može duže, ali bez vode jako kratko možemo, oni su zamolili Mojsija da im da vodu i neprestano su već u tom trenutku kukali i što se vode tiče i što se tiče hrane. Mojsije je to rešio uvek tako, pozivajući se na milost Božju, jer je bio u neprestanom odnosu sa njim. I Gospod mu je rekao da uzme štap i da udari u jednu stenu, voda je potekla, nije bila dobrog ukusa, opet je Gospod rekao Mojsiju da udari opet u tu stenu i voda je postala slatka i dobra za piće. Posle par sati javili su se prvi Jevreji Izraelci koji su rekli da su gladni. Mojsije je često projavljivo nešto što i mi često u svom životu projavljujemo, a to je neko nestrpljenje i tuga zašto taj jevrejski narod koji je već bio svedok ogromnog Božijeg milosrđa i njegovih čudesa, opet nema poverenje. Pomolio se i sa neba je počela da pada neka čudna materija. Ona je podsjećala na sneg, na pahulje. Kad se spustila dole, te pahulje su ličile na medenjake. I oni su uzeli to, pritom su se pitali dok je ta hrana padala, govorili su manga, manga, što bi na jevrejskom značilo šta je to. Pa su posle taj hleb i tu manu, tu hranu zvali mana. Ona je bila jako slatka. Dovoljno je bilo par tih hlebčića da budu siti celog dana. Neki od Jevreja mislili su da će mana prestati da pada i pravili su zalihe. Vi znate, evo i danas, u ovom vremenu, kada nam nije baš tako lako, čuli ste verovatno da neki ljudi prave zalihe. One su potpuno razumljive ako to radimo da bi čuvali zimnicu, pa pravimo neke zalihe ili što su radile naše bake na selu, ali kad nešto radimo iz straha, to negde nije blagosloveno. Vrlo dobro znate molitvu Oče naš, gde se mi molimo da nam Gospod da hleb nasušni danas. Ne sutra, preksutra ili za par mjeseci, nego danas. I ti ljudi koji su uzimali tu hranu i stavljali u neke džakove da ih niko ne vidi, kad su pogledali posle toga, posle dan, dva, u te džakove, sva ta mana se ucrvjela. Ono što je važno i što nam otkriva Stari Zavet do kraja, nikada mana nije prestala da pada. Njihovo putovanje je došlo do naše centralne teme i mesta koje se zove Gora Sinaj. U tom trenutku čuli su se strašni glasovi, trube, grmljavina, propraćena munjom. Uplašili su se svi. Nije ni Mojsiju bilo prijatno. On je u svom srcu osjetio priziv da se popne na tu goru. Narednih 40 dana i 40 noći Mojsije je proveo na gori Sinaj, zaklonjen oblakom i niko od Jevreja nije mogao da ga vidi. Ono što se dešavalo sa Mojsijom na gori Sinaj, mi ne znamo. Ali poučeni životom u crkvi i nekim našim ličnim odnosom s Bogom koji nam je dat, a Bog nam je mnogo bliži nego Mojsiju, jer je u međuvremenu došao Spasitelj sveta Hristos, znači tamo su se dešavale stvari koje mogu da se otkriju samo čistom srcu i onom ko mnogo voli Boga. Mojsije je bio u najbližoj zajednici sa Gospodom.
jevrijski narod koji je očekivao da se Mojsije brzo vrati, prvo se uplašio. Mislio je da je Mojsije otišao i da se više neće vratiti. Što je vreme duže prolazilo, jevrijski narod je počeo da gubi strpljenje, a samim tim je počeo da gubi i veru. Mojsije je tamo, pričajući s Bogom, čuo mnoge, mnoge tajne koje su nama neizrecive, ali ono što znamo, dobio je 10 Božjih zapovesti, koje je sam isklesao na dve kamene tablice. Šta se dešavalo sa Jevrejima? Zamenik Mojsijev, njegov brat Aron, trpeo je veliki pritisak. Hoćemo da nam daš Boga. Hoćemo Boga da ga vidimo. Mojsije i njegov Bog su nestali. Njihovo nestrpljenje i maloverje došlo je do toga da su oni potpuno izgubili veru. Aron, koji nije imao takvu silinu duha kao Mojsije, na kraju je pristao i šta je uradio? Rekao je svom narodu da skupe zlatni nakit na jedno mesto, uzeli su jedan kotao, stavili su ga na vatru i sav taj nakit stavili su u kotao. Posle određenog vremena, kada se zlato pretvorilo u tečnost i kada je malo prestalo da bude tako toplo, oni su od tog zlata napravili zlatno tele. I počeli su da mu se klanjaju i da igraju oko njega i da ga smatraju Bogom. Gospod koji sve vidi u svakom trenutku, i prošlost, i budućnost, i sadašnjost, i od njega ništa nije sakriveno, rekao je Mojsiju da treba da siđe dole jer se narod pokvario. Mojsije je sišao sa dve tablice, kad je video prizor, pokazao je jednu ljudsku slabost potpuno opravdanu, pokazao je pravedan gnev. Razbio je tablice, sišao je dole i održao je, što bi mi nastavnici rekli, lekciju svom narodu. U sili Božjoj, koja je bila neverovatna, u prisustvu Božjem koje se videlo na njegovom licu, koje je sijalo neverovatnom svetlošću, da narod nije smeo ni da gleda u njega, Mojsije je uspeo uz Božju pomoć da to tele udarcem jednim štapom po teletu, da ga razbije na sitne komade. Onda je rekao da ga vrate u kotao, da ga opet istope i da bi ih opomenuo i kaznio, rekao je da sad svako od njih prođe i da proba to zlato. Možda je zlatno tele bilo lepo. Zlato je plemeniti metal i dan danas mu se ljudi klanjaju. Ali sigurno ukus zlata nije prijatan. Tako da se narod pokajao i strah Boži se opet vratio u njega. Mojsije se vratio na goru Sinaj po Božijem pozivu, te iste tablice opet ispisao sa 10 Božjih zapovesti i nastavio je dalje da vodi svoj narod ka izabranoj zemlji. Pouke iz ove priče, iz ovog događaja, a i razmišljanje za vas. Koja je sličnost između ovog događaja i današnjeg vremena? Vrlo dobro znate da to zlatno tele danas ne postoji, ali sve što Gospod radi u prošlosti ima veze sa nama u budućnosti. U avgustu slavimo jedan veliki gospodnjeg praznik koji se zove Preobraženje Gospodnje, i Gospod je tada pozvao trojicu svojih učenika, Petra, Jovana i Jakova, i preobrazio se pred njima. Kažu oni kao očevici da je svetlost njegovog lica bila svetlija od sunca, a istovremeno su se sa jedne i druge strane Gospoda pojavili dvojica starozavetnih pravednika, Ilija prorok, koji se u kočijama vazio na nebo i nije okusio smrt, i isti taj Mojsije. Znači, ono što se s njim dešavalo na gori Sinaj je praslika onoga što je Gospod nama otkrio u događaju preobraženja sina svog. Ta svetlost koju su videli učenici, ta svetlost u kojoj je prebivao Mojsije i Ilija, nama je data. Mala beba vidi tu svetlost, ali je se ne seća. Da bi tu svetlost videli i doživeli, treba nam dobrota i čistota srca. I nema nikakve nade i šanse da mi to sami to iskustvo doživimo. Ali neki veliki svetitelji koji su volili Gospoda i njemu se puno molili, tu svetlo su osetili iznutra. To je jedna od najvećih pouka ove priče. A druga, koja nije baš tako radosna, i danas postoje mnoga zlatna telad. Vi se sećate možda, bile su neke emisije koje su zvali smo ih idol.
Kada radim sa đacima ili kad ih pitam šta bi volili da budete u životu, mnogi dečaci kažu da bi volili da budu kao Ronaldo ili Messi. Ja kažem, a šta su oni vama u životu? Pa to su mi idoli. Ono što nije dobro, nije dobro imati idola. Makar to bio i čovek. Idol je lažni bog. Postoji samo jedan bog i on se obožava i otkriva nam se kao istina, to je Sveta Trojica. Sve ono što se obožava, a nije bog, mi zovemo idolom. Jako ste svesni, jako ste mali i ne zarađujete, da je danas mnogim ljudima idol nešto što zovemo novac. I ljudi, umjesto da se mole Bogu, misle da će njihov život imati smisla, svrhu, ako budu imali dosta para. I većina njih se razočara u to kako vreme prolazi. Pouka za vas, koji ste još mali i čisti, nemojte da dozvolite da vam u životu neke stvari sakriju božansku svetlost. Ni neki ljudi poznati, ni taj novac, a pogotovo ne ono što često gledamo ovih dana ili ovih poslednjih godina, a to su ekrani. Najčešće mobilnog telefona, tableta ili računara. Eto, došao je trenutak da verska nastava se održava tako što đaci gledaju učitelje preko TV ekrana. TV ekran nije idol. On može da se koristi i na dobro, a i na ono što nije dobro. Novac sam po sebi nije loš, ali pitanje je kako ga koristimo. Nije loše što Ronaldo i Messi dobro igraju fudbal, ali oni mogu da nam budu uzori kao i recimo Novak Đoković. Može da nam bude uzor Nole koji evo pomaže i ovo teško vreme, kako je on upornim radom, odricanjem, dostigao da bude odličan teniser. A ne da nam bude motiv, volio bi ja da budem kao Nole, da igram tenis kao on, da me svi slave i da imam puno para. Kao podsjetnik i neko razmišljanje o ovome što smo pričali, mogu i da vam posluži istorija i geografija. I dan danas na Sinaju postoji nešto jako važno. Ja vam neću reći šta je to, mogli bi sami da otkrijete šta je. I ima jako važan značaj za nas pravoslavne hrišćane. Sva pitanja i svi zadaci mogu se naći, kao što dobro znate, na sajtu veroučitelj.rs. I na kraju časa želim vam radosne dane, želim vam puno molitve Gospodu, jer nam molitva od dece najviše treba i da znamo da biti šokiran nije strašno. Ako taj šok doživimo na dobar način, nas Gospod vrlo često šokira. Neće da budemo uspavani. Do skorog viđenja, ljubim vas i grlim s Bogom.